Hladno zimsko jutro, napolju veje sneg. Gledam kroz prozor i uz jutarnju kafu razmišljam šta dalje pisati, vreme za novi roman. Volim da pišem, proslavljen sam nešto malo ljudi danas slabo čitaju. Nemam inspiraciju. Razmišljajući tako, odlučih da skoknem do prodavnice poslovne namirnice. Oblačim se i izlazim, smeta mi ova vejavica, ma svratit ću u prvi kafić da popijem jedan espresso na brzinu. Ulazim u kafe klub Downtown Chicago, sedam za šank i od ljubazne konobarice naručujem espresso. Listam novine koje usput kupujem i čitam, naiđem na nešto zanimljivo, ali mi misli obuzima to što nemam inspiraciju da pišem. U trenutku, samo sekund nakon toga, zagledah su konobaricu i rekoh joj, pisaću o tebi. Začuđeno me je pogledala jer me zna ono što bi rekli malo izviđenja. Upita zašto o meni i nasmeja se. Rekoh joj, zato što si lepa i kod nas umetnika to tako ide. Začuđeno me gleda i dalje. Odgovara mi šaljivo, dobro umetniče, i odlazi. Odlazim i ja kada ispih kafu pravo do prodavnice pa kući. Odjednom je ta devojka obuzela misli, lepa je, mlada i simpatična. Ma nisam ja za nju pomislih, ali pisaću o njoj kao Petrarka o Lauri, mada nisam zaljubljen, ali opet nekako opčinjen njome. Dolazim kući i počinjem da pišem pesmu, da sa romane skočih na poeziju, da. Sastavljam neke reči, rime i dok pišem budi se neke čudne emocije prema njoj. Osjećam blagu opčinjenost kao neka vrsta zaljubljenosti. Nije ni čudo, samac sam. I tako napisak pesmu, napisak te reči koje osjećam. Istog podneva svraćam ponovo u kafić i pokazujem mi dajem papir da pročita. Čita ona, a na njenom licu uzbunjenost. Ali vidim da joj se dopada, da me simpatiše. Tada odlučim da je pozovem na dejt i gle čuda pristade. Dogovorili smo se kad i gde da se nađemo za 3 dana posle njene smene. Bio sam oduševljen, ponovo inspirisan. Jako mi se dopada odjednom. Pomogla je moja sposobnost pisanja, pomislih i treba pa i bavim se time. Iščekujem dejt i mislim o njoj. Došao i taj dan. To podne kada treba da se vidimo. U meni struji krv, sav sam uzbuđen, ne mogu da dočekam, ali kao da imam malo i tremu. Zreo sam muškarac, znači oborila me, okupirala moje lude misli, takvi smo mi umetnici, šta ćeš. Nalazimo se ispred kafića u kojem radi, šetamo po snegu, upoznajemo se. Romantično deluje uz ovaj sumrak i osvetljivi grad. Tokom duge šetnje i razgovora otkrivamo jedno drugom stvari o sebi i dopada mi se. Ima 25 godina, završila je srednju školu, počela da radi, menjala poslove. Bila je u dugoj vezi 3 godine, ali je već dugo sama. Ja imam 35, pomislih stariji sam od nje, teško da imam šanse. Ali naprotiv, u jednom momentu zastali smo i spontano se poljubili, shvatili smo da se kapiramo. Osjećam se divno kao u bajci, prizor i osjećaj. Gotovo je, zaljubih se, nešto vrije u meni. Nastavljamo da šetamo i odjednom uhvati me za ruku i reče nekako hrabro. Ja sam bolesna, imam i HIV. Zbunih se, odjednom se zbunih skroz, ali nisam se srozao, ona je ta moja inspiracija, ona što me je opčinila. Šta sad, pitanje je. Ako samo pobegnem kukavica sam, nisam muško, jer stojim pri tome koliko me je opčinila. Rekao joj da sam iznenađen, da nisam očekivao, ali i dalje držim za ruku, nešto mi ne da je puštam. Kada se sastanak završio, razmišljao sam cele noći. Ne želim da je napustim, iako je jedva znam, opčinila me je. Ta umiljata mlada cura. Ne, neću pobeći, ne mogu. Biću uz nju, boriti se s njom, makar to po bilo koju cenu. Sinoć mi je rekla da je najpametnije da ne budemo zajedno, da je zbog bolesti dugo sama. Ali ja svratih do kafića sutradan i rekoh joj, uz tebe sam. Videh suzu u njenim divnim plavim očima. Osetila se ljubav i toplina, tako neplanirano, tako odjednom. Bićemo zajedno i to je to, ti si ta, rekoh joj. Zgrabila me za ruke i upitala da li sam siguran, rekoh joj da jesam. I tako i bi. Ostaćemo zajedno, boriti se hrabro, jer od ljubavi i sreće ni nade nema ništa jače. Tako i bi, ljubav je pobedila, podrška savladala kukavičluk i strah. Ljubav je odradila svoje, strast je nadvladala, strast je beskrajna među nama dvoje.